I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa bratom Dabrimom. Započeli smo ovaj serijal svaki put kad upadnemo protiv nekog LEC junglera. Ovog puta igramo protiv brata Giliusa, tako da Dabrim na Eku. Gilius igra Liljanu. Drugi put zapravo istog heroja igraju protivnici, tako da... Brat 196 LP-a ima, spreman da gazi, ubacujem vas direkt u game, znate kako to već ide, full gameplay. Vidjet ćemo kako će da prođe ovaj game. Gilius je, ja mislim, definitivno bolji u solo queue individualno od Broxe. Ali ovo je nova vrsta serijala. Nova vrsta. Inače, pozdrav za svu braću sa trova koji trenutno pišu u chatu cringe, ono... Snima se video, brati, znači moramo da budemo youtuberi i troveri. Troveri. Elem, ajmo protiv brata Giliusa da vidimo kako će prođe game. Startujemo red buff, posle radimo goljeme. I lagano čistimo ka botu. On je startao bot side, mislim da će raditi isti petting kao i ja. Botlane nam ima prio, toplane nam nema prio. Mislim da je izgubio trade zapravo poprilično jako. Oba, botlane uzo first blood. Opet će bude better jungler, a ono moj tim dobije jako. Opa, i bot pao, čekaj, on ima i zada AD carry, lol. Nije ni čudo što mi je bot uzao first blood. Ništa, ajmo radimo dalje. Idemo, radimo. Ako dobijemo ovaj game, brat je ponovo na iznad 200 LP-a. Tako da čistim ovo. Idemo dalje. Cringeroni, cringeroni. Cringe, cringeroni. Okej, čistimo ovo. Botlane je fajn, ja ću smajtom ovo, on je uzao top kill. Mogu bacim botlane gank. Okej, vestao sam magđu. Ima on ward ovdje? Ima. Okej, ja ću završiti ovo. Dao da smajtam da bi bio brži ovamo. Hoću. Stopovat ću riko ovamo riko. Okej, raptori su map. On je išao da proveri moje raptore. Čekam moje da se spawnaju. 15 sekundi. Dovoljno vremena da ja odradim ove i da odem na njega. Flash je bio malo kritičan. Okej. Magista smo ga outsmartovali. Možemo provamo top, on je bacio E. Ako Malphite odigra i ovo je decent. Bukvalno da... Just don't flash. Koliko je lud. Dobro, jebi ga, samo se nije flashovo i da je pustio da igramo lagano, mogli smo da ga nadigramo. Da je on išao na mene, pa onda da se okrenemo, ovako nismo imali šanse da gubimo. Šta je tu je? Što je tu je, što je tu je, idemo back. 1600 golda imamo trenutno, idemo Night Harvester sigurno ovaj game.
Mislim da je Night Harvester generalno i bolji nekako. Mislim i Protobelit je dobar. Okej, okay, ovo je bilo kritično da sam izašao malo više. I Night Harvester je dobar, bože, Protobelit je dobar, ali mislim da generalno mnogo više damage-a radimo sa Night Harvesterom, nego sa Protobelitom. Njima neće mi biti toliko, mislim, protiv Morgane kao u teoriji bi trebalo kao da moram da reachom Serafin isto. Ali kapiram da opet bi izabrao Night Harvester. Mislim da jednostavno Night Harvester može čak i bolji item. Ao, bato, pajk je sve omaš. Ok, idemo ovamo. Hagamo ovde. Da mu uzmem raptora samo, ili jedan to napravim da ganka mid. Okay. Ja Bogić. Ja Bato Bogić. Lep stan mladog double ima. Odličan gank. Čistimo dalje i probamo na 6. levelu potencijalno gankamo top lane. Ili da 3 man top lane-ujemo. 3 man top lane-ujemo. WTF. Ok, bacit ćemo smite odmah. Krava bi trebalo da ja povamo. Fora samo, da li mi imamo damage od ono da ubijemo Silasa, to je najveće pitanje. Ha. Stani nije bio baš potreban. Okej. Okej, možemo da uradimo ovo. S bot lane. Ajmo, lišamo ga nazad. Bash back. Dođite da ga odradimo. Uradimo to, uradim bot sravno džunglice, odemo back i mi na konju. Okej, Gilius gore. Radimo blue buff. Šta se dešava ovde? Borba titana. Je Lucian ovo gubi ili ne? Luciano! Luciano bije i ne prašta. Ja se nisam backovo i dalje, što je smore. Stižem. Trebao sam primio još jedan hit. Dobro, živ je. Ali trebao sam primio još jedan hit. Okej, da li imamo dovoljno para, bratići, da uzmemo... Da uzmemo ovde... Item. To ništa, bacit ćemo samo ovako Q, malo ćemo distoksamo, ali šta da se rati. Sad imamo dovoljno. 200, ne, 250. Da, prodat ćemo ovo sranje. Što najgore, to koliko ću morati da trčim, verovatno ću da dobijem za baj umeđu vremenu. A umeđu vremenu, umađi ću joj za menu. Ova, gdje si frađi? Gdje si frađi, lje. Idemo back. Čekamo 15 golda zapravo, što ne bi čekao. Ah. Domination. Pa pam. Ili eventualno bi trčao straight top zapravo, trebalo bi da igramo za Herald ovde. Meni farm trenutno uopšte nije bitan, s obzirom da ja imam jako brutalan buy, da je on čak i otišao na defanzivan magic, armor defanzivan item, tako da ja sad baš bijem ovu. I 2-2 bi trebalo da on bude sigurno jač. Okej. Okej, idem ka vamo.
One shotovat ću ga ako ga vidim. Okej, nije shot one shota. On je mene upravo ubio. Ikes. Happens. I know. Video sam ga i ja. Upravo me ubio Lucian, ja sam bio fajn. A, toplina minta, Lucian nas je ubio upravo. Ja sam bio živ ovdje skroz, jedan kroz jedan sam bio živ. Sad smo bacili shutdown života, jer je Lucian 4-0 umro, a Silas je prejak. To brini za free kill, kako je free kill, pa one shotova će bilo koga, meni ili tebe sa tvojim ultom. A mi nemamo damage da one shotamo njega. Pike, roam top. Ajde probamo da ga ubijemo sa Malfitovim ultom. Ovo je baš bilo unlucky, iskreno. Ne možemo nas dvoje da ubijemo sami ovog. To nema sile. Treba uzeti ovo ako možemo. Ovo je Silas. Molim te oko. Vidio koliko je živi dalje. Na aparatima, bat. Okej. Okej, navato ih sve breje! Vadi bubreg je double ime bre, triple kill za double ima. Ali ovo je bilo lepo. Lepo sam otišao okolo da bude zbunjen. Sam znao da nema sile da prati sve. Da prati gdje se ja nalazim. I čim nisu imali ward ovdje, setupovan sam bio za lagani triple kill. Ok. Odličan game, brabo moj. Odličan game. Trebalo bi da možemo da uradimo ovo. Nije mogu tako Zed pokušao da ide na mene. Šta što Jin neće da dođe, što niko neće da dođe zapravo da im pomogne. Jer oni sad ako budu baš jurili ka vama mogu da stignu in time. Da, nijem ga. Dva zmaja. Cloud Drake nam nije nešto. Bilo bi bolje bilo koji od... Ove tri, ali što da se rati. Mislim ono imamo Malphite-ov ult, Ekko ult, Pike ult. Da kažete potencijalno da je ono okej. Ali generalno kao Drake nije toliko jak. Čak on ga je pogodio, brate, sa time. Koja je laža ovo bilo od hooka. 3000 golda, backujemo se i prodajemo ova dva sranje, kupujem Lichbane! Rich Bane bato! Rich Bane double aim. Rich Bane double aim. Uvijek performujem za klip, kažu braći u chatu. Pa pazite, ovo je drugi put da snijemo klip. Drugi put dominiramo. Znači ono, nije kao da brat samo snima kada stompa, nego snima ono for real. Šta god da se desi, ja bi ga okačio. Tako da ono, 2-2 za sad. Brat igra dobro u oba gejma. Oba puta protiv Lilije. Jednom smo igrali Jeka, prošli game proti Broxa sam igrao Gravesa? Evo tako ljudi, Gravesa sam igrao. Anruko, Maruko, sećen je ko zlatna ribica, bat. O, treba stići top. Ne treba stići top, haha.
Treba stići, ne treba stići to. Dobro, ja one shotam dosta ljudi, Liljanu ne verujem, tanki je, iako nema nijedan tanki item, tanki je, mislim ono, Night Harvester daje neki HP. Mogu da ispušam wave ili da odemo jako in depth, da ima da nisu ovdje kojim se učam. Ja idem i jurim ljude, bukvalno ne mogu da nađem nikoga. Cijelu mapu sam prešao, nisam vidio čoveka. Jedan za jedan. Te bra, koliko vardova sam ja očistio. Ovo je game stvoren za mrks. Flash je bio malo fat fingerovan. A bože moj. Bravo Pike. Okej, ti mi je faker, realno nije samo kao jungle da nešto radi, okej, mi smo ubili Billy, na core smo ubili Giliusa, ali iskreno imam bolji tim. Top lane mu je mnogo bolji od mog, ali zato ja imam mnogo boljeg midlanera, mnogo boljeg supporta, tako da, markice jungle u ovom gameu nije toliko bitan, ali dobro, 6-1-6, god Gilius pada kao što pada i Broxa, vidjet ćemo ko će bude sljedeći, s obzirom da brat daje sve od sebe da se climba. Jako nam je bitno da odemo što već ilo, da bi potencijalno mogli nađemo neki dobar tim. I tako, ko nije vidio klip, obavezno pogledajte klip koji sam izbacio. Da najverovatnije neću igrati IBL. Tako da, dobar stan, pa jedva sam preživeo ovo. Doktorski, ali preživili. Evo vek. Ja bolje igram kad igram, brate, protiv boljih igrača, to sam shvatio. Obično uvijek performujem, što su mi jači i bolji protivnici. Pa zonja mi ovdje nije toliko bitna, realno. A nije ovo. Realno, nemam za baj. Šta god da hoću da kupim, ne šta god, nego hoću kupim large rod. A nemam para za large rod. Koliko sranje back sam bacio zapravo. Legit, sa Soma i 150 golda nema šta da se kupi. Let's not talk about this. Ja mislim da ja ovog shotam. Zmaj će bude up. Ne vjerujem da on puša ovo, ali ću ja da ispušam. Dobro, lepo on meni izudara, iskreno. Možda treba instant duru tam. Zed nema ult. What? Okej, Alexa. Molim, kako je bacio dva puta ovot? On je dva puta utovar, tako ljudi.
Jel se... Ja ne znam da pišem. On je dva puta utovo, ljudi. Je li tako? Sigurno se ne drogiram toliko, ljudi. Molim te, recite mi da se dva puta utovo. A najsmešnije od svega što niko ne reaguje u gemu sa mene. Aj klipajte, please. Aj please klipajte ovo, ako niste i dalje. Molim vas ili ono, komentarišite u YouTube video klipom. Moguće da je dva puta liko lutovo. Koji kurac, ono. WTF going on here, my man. WTF. Okej, double. Svi nestali. GG, my man! G fucking G! Što si vidio ti, videli smo i mi! Drugi klip, ljudi, drugi za redom. Iskreno se nadam da ste uživali u ovome i ovako full gameplayima što bacamo. Daćemo GG Wellplayed ovde, iskreno Lucijanu, s obzirom da je Lucijan odradio većinu posla, brat se pobio preko 200 LP-a, tako da GG well fucking played. 213 LP-a, ljudi moji, hvala vam puno što ste gledali klip, ako vam se svidio lupite like, subscribe-ujte se i naravno bacite neki komentar za brata, mi se gledamo u sljedećem. Peace, bye.